Dobro jutro svima. Kako ste? Nadam se da ste super. Škola je počela svim srednjoškolcima, osnovcima. Studenti možda polažu neke ispite već sada. Hvataju uslove, čiste godinu i tako. Tako da verujem da je radna atmosfera već zastupljena kod svih. Tako da ćemo i mi ovde na ovom kanalu malo da ubrzamo tempo sa videima, makar sa ovim početnim i sa nekim osnovnim stvarima. Ovaj video biće o važnosti definisanju pojmova, kao što piše i u naslovu. Dakle, samo da odmah budem jasna na početku, ne pričamo o definicijama, onim klasičnim, ono kada imate u knjizi definiciju nekog pojma ili već neku definiciju koju treba da naučite na pamet često i tako izdeklamujete profesoru za ocenu, jeli? Ili vi verujete da treba da je naučite na pamet. Ja znam da mnogi profesori više vole da se to zaista razume i svojim rečima objasni. No, to je mnogima teško, ali to je posebna tema svakako. Nego ćemo se zadržati sada i fokusirati na definiciju pojmova. Pojmova u smislu reči, eto, bukvalno onako najplastičnije da objasnim. Koliko je važno, a ključno je, potpuno je važno, zapravo nemoguće je smisleno učiti ako nemate jasno definisane sve pojmove iz teksta koji čitate. Znači, uzmete neko gradivo koje čitate, nebitno da li iz knjige, skripte sa slideshowa, odnosno prezentacije, ili kopate po internetu, tražite. Uglavnom, možete čak i da slušate nešto, možda na YouTube-u neko predavanje. U svakom slučaju, da li čitate, slušate, sve jedno, neki sadržaj je pred vama i vi treba iz njega da nešto naučite, da izdvojite najvažnije, da zapamtite neke činjenice ili neku priču itd. I ako želite da učite smisleno, ako želite da naučite kako da učite, da potpuno uđete u priču učenja i u suštinu učenja i da postignete u jednom momentu to lako, brzo učenje i lako pamćenje i da prosto sve ide samo od sebe, isprobat ćete sigurno 1000 metoda do tada i mnogo ćete vežbati razne stvari, ali prvo i pre svega morate imati potpuno razumevanje tog teksta koji je pred vama. To je potpuno logično i ja verujem da vi verujete u najvećem broju slučajeva da je vama sve kristalno jasno i da vi to razumete. Znači, ako je vaš maternji jezik srpski i tekst je na srpskom, vi ga verovatno već razumete, ali tako. Nekada se dešava da neko lepo prizna i kaže meni ovo nije jasno, ali često mislite tada na poentu sadržaja, tipa ono šta je pisac hteo da kaže. I kada će vam biti zaista jasno? I zašto se dešava da nekada čak mislite da znate i kao ok, ovo sam skontao, ovo sam zapamtio, odete na kontrolni, na ispit, naročito usmeno odgovaranje kada je u pitanju, tu se najlakše otkrije da zapravo uopšte niste shvatili ni poentu teksta, niti imate neko dublje razumevanje cele te priče. I najčešći uzrok i krivac za to su najobičnije definicije pojmova koje ste vi preskočili, koje vi konstantno preskačete i ja to znam, jer sam mnogo radila, naročito sa srednjoškolcima, tako da pozdrav posebno za srednjoškolce i podsjećam ih još jednom da ne budu lenji i da počnu to da rade. Sve vas pozivam da to radite. Dok čitate tekst, kako na koju reč naiđete da ne znate šta znači, odmah pogledate u rečniku, ako imate rečnik ovaj, mislim, fizički, ako ga imate, knjigu, Gujakliju, recimo, popularnu i poznatu, ili, hvala Bogu, svi imate mobilne telefone, laptopove, kompjutere, internet, što svoj lični, što kod kuće, što čak i ako niste kod kuće, nego negde drugde, neki Wi-Fi može da se uhvati, odmah iskucate na internetu i Wikipedia je u 21. veku za ovakve stvari stvarno otac i majka, znanja što se tiče tog elementarno definicije pojmova i pogledate šta neki pojam znači i sebi izvučete odmah tu pored, ukoliko imate olovku, znači na papiru ili u toj knjizi i tako dalje. I to
vama naravno bude logično i jako lako da radite sa pojmovima koji su vam potpuno nepoznati, naročito kada učite novu lekciju, počinjete neki novi predmet da obrađujete i tako dalje, i tu naravno naiđete na neku reč koju apsolutno prvi put čujete, ne znate šta znači. I sad, možda je ona definisana kroz tekst, i vjerovatno jeste, ali jako interesantno da neke reči imaju prosto ono njihovo korensko značenje, kada znate kako je uopšte nastala ta reč i šta ona u osnovi znači, da će mnogo vam lakše biti da je pojmite, što se kaže. Odnosno da zaista njen pojam onako jasno i precizno vama legne u mozak, u um, tačno tamo gde treba, i da je mnogo lakše vaš mozak prihvati kao neki novi pojam s kojim on treba da barata. I drugi trik u ovome i druga važna stvar jeste da morate biti jako iskreni prema sebi dok ovo radite, i da kada nailazite na reči koje ste možda čuli zapravo 1000 puta do sada, da se ipak preispitate da li vi stvarno znate šta ta reč znači. To je još ključnije od svega i to je jako velika kočnica u bilo kojem učenju, pamćenju tekstova, gradiva, razumijevanju gradiva. I bila sam svedok 1000000 puta tome koliko mnogi zapravo ne znaju neke reči šta zaista znače, reči koje se konstantno pojavljuju u svim mogućim knjigama, udžbenicima i tako dalje. Moj omiljeni primjer je reč neposredno, i sada sam već naučila, jer inače, naročito kada predajem većem broju dece, ali čak i jedan na jedan kada radim, pa kada nešto pričam ili se čita tekst neki iz knjige i onda tako mi samo padne na pamet neku reč kao da li znaju ili ne znaju šta znači, proverim. I uvek kažem učenicima, nekad ću pitati nešto jako banalno, vi ćete pomisliti, no kao, bože, pa naravno da znamo šta znači, mislim, ono, nismo glupi. Ne mislim da je niko glup, nego volim tako s vremena vreme da proverim, jer dovoljno je da makar jednoj osobi u celom odeljenju razjasnim i rasvetlim neki pojam, pa je dobro, napreda. I onda volim tako s vremena vreme da pitam za neke pojmove, znate li uopšte šta to znači? I jako često se desi da dobije masovni odgovor, ako ne i od celog odeljenja, da ne znaju šta znači, ili nagađaju neke pojmove, onako u jednoj reči da prevedu, da kažem, neki pojam ili reč, i to bude često ili pogrešno ili ne baš precizno, jasno definisano. I kao što sam rekla, omiljena reč što se toga tiče je neposredno. Neposredno. Znači, reč neposredno ste čuli sigurno 1000000 puta. I sad budite, eto, sami sa sobom iskreni, dok ovo pričamo, da li znate šta ona znači? Da li biste u jednoj reči mogli da je prevedete, znači drugačije da je nekako izgovorite, odnosno da li biste znali kada da je upotrebite u rečenici? Recimo, da li ona opisuje neki odnos, neki način, neko stanje, šta vi radite neposredno, šta je vama neposredno i tako dalje. Neposredno znači direktno, eto, u nekom najjednostavnijem i bukvalnom prevodu, i jako često se viđe po raznim udžbenicima i knjigama. I sad ako vama ide priča u gradivu o neka dva pojma koja su u neposrednoj vezi, i vi to tako kao čitate i vi to pročitate, vaš mozak registruje da on zna reč neposredno, u smislu zna, čuo je 1000 puta, a vi na svesnom nivou ne primetite da vi zapravo ne znate šta zaista ta reč znači, i onda ne možete ni koncept cele rečenice da shvatite kako treba, i ne shvatate da su neke dve stvari tu u direktnom odnosu. I kako onda da razumete tekst? To je samo jedna reč, eto, za koju često znam da neko nije baš siguran šta tačno znači, i ne bi znao sam da je upotrebi u rečenici na pravom mestu, a zaista je od ključne važnosti. Konjukcija isto tako. U istoriji ili geografiji, kada se uče politički poreci i onda se spominju one silne demokratije, kapitalizmi, socijalizmi, radikalizmi i tako dalje, i to sve vi nekako po navici hoćete da usvojite tako nekako na pamet, što se kaže, odnosno prosto samo učite to tako i tako, a kada biste rasvetlili svaki jedan pojam sebi i pročitali posebno tome šta znači reč demokratija, znači ne šta znači ona u tom političkom smislu, nego šta sama reč znači,
kakvo značenje ima i gde sve još može da se upotrebi, na koji način, bukvalno je prevedete na srpski, što se kaže, jeli, onda vam taj pojam mnogo lepše legne u um, u hiljadu informacija vaših što imate u mozgu, nekako se malo finije povežu sa tim pojmom i onda mnogo lakše shvatate i vidite širu sliku i mnogo lakše definišete sebi cijelu tu priču koja je pred vama. Tako da definicija pojmova, probajte, ništa vas ne košta, kad već sedite, učite, čitate, pa tih par sekundi što ćete izdvojiti za svaku riječ da pročitate, da je definišete sebi i prevedete na neki vama onako prigodan jezik, da kažem, opet ukupnom nivou skratit će vam vreme učenja. I za kraj sam, što se definicija tiče, odnosno definisanja pojmova, htjela sam da vam dam domaći. Mada ću do kraja dana snimiti video i na tu temu, pa, ali svakako, eto, ako gledate videa redom, možete da uraditi domaći pa proverite rezultate sa mnom u narednom videu. Šalim se, domaći je zapravo tema za razmišljanje da sami sebi definišete pojam učenja. Može i pojam škole i školovanja uopšte. Ne da ga definišete i da date definiciju meni ili sebi neku tačnu ili netačnu, ne mislim to, nego pitajte se ove stvari. Koja je vaša prva asocijacija? Ovako ćemo, domaći da bude kompletan, uzmete papir i olovku i ozbiljna sam, i jako je bitno, i jako mnogo vredi ova vežbica. Uzmete papir i olovku i prvo se pitate. Koja mi je prva asocijacija na reč učenje? Može i par reči, zapišete. Koja mi je prva asocijacija na školu, školovanje, studiranje, zavisi već do kog ste nivoa stigli, zapišete. Onda još malo razmislite o tome šta za vas znači učenje. Koje se emocije javljaju vama kada pomislite na učenje, kada sednete da učite itd. Koje su vam prve neke misli koje vam padnu na pamet što se tiče same škole, samog učenja, pomisao na odlazak u školu, na školovanje, na dalje školovanje, studiranje itd. Mogu biti, znači, asocijacije i dosada i nelagoda i bes i frustracija i da to smara i da je to nepotrebno. Mogu biti i neke pozitivne, naravno, da vi ako želite možda neke dobre rezultate, imate velike planove za sebe, ali se još malo kobeljate sa nekim metodama učenja da vam to bude lakše, vidite da može to da bude i bolje i lakše, samo još niste otkrili način kako, tako da neko ima sasvim pozitivan stav prema učenju, ali ponovo ima neki izazov u samom procesu i to je skroz ok i zato su ovde ova videa da vam pomognu, da vam daju vetar u leđa i da vas ubrzaju u svemu tome. Neko će imati sasvim neutralan stav i sasvim neutralne emocije, svako ima neku različitu priču, svako ima različito mišljenje o svemu tome, ali jako je bitno da sami sa sobom raščistite šta vam uopšte učenje predstavlja. Jer bolje rezultate u samom učenju i onda i krajnje bolje rezultate u smislu ocena i nekih postignuća nećete dobiti, bar ne u nekom normalnom, da kažem, doglednom roku, vremenskom periodu, ako pre nego što uđete u celu priču, sami sa sobom ne raščistite gde ste, šta ste i šta vama znači uopšte to učenje i u čemu je problem. U čemu, gde zapinje? Da li vas samo jako smara to, da li vi imate pritisak od roditelja ili već od ne znam čega, društva, okoline, da li sami sebi pravite pritisak, da li želite da budete dobri, ali vidite da vam ne idu rezultati kako treba ili zapravo uopšte nije vam bitno da budete dobri. Znači, šta vam je važno, šta nije, šta za vas znači učenje i koje su vam asocijacije na učenje, eto, o tome razmislite, zapišite na papir, sebi izdvojite. Dakle, koje su vam prve asocijacije na to, kakve se emocije javljaju i tako dalje, a možete sebi napisati i šta vi uopšte želite da učenje bude, odnosno kakvo želite učenje za sebe. Da li želite da postignete da uživate u njemu, da vam ide lako, da vam ide dobro, da vam ide brzo
i tako dalje. Tako da morate malo da se pozabavite i tom temom koja je suštinska i koja je neki početni start za, za sve ovo ostalo, jer vidjet ćete tokom dana, nedelja, meseci, narednih, sva videa kad se budu još snimale konkretne metode, tehnike, trikovi, prosto ništa od toga nećete moći zaista usvojiti i dobro primeniti, osim ako se ne budete stalno vraćali na to šta ja uopšte radim i zašto ja ovo radim. Tako da eto, za domaći, preispitajte se i odmah nakon ovog ići će video o samom učenju, pamćenju i malo tako te neke, šta ja znam, tehničke stvari da raščistimo i neke pojmove koje da definišemo i preciziramo, pojmove koje ću ja verovatno često koristiti u buduće. I to je to za sada. Pa se čujemo i vidimo već u toku dana. Ćao!